Ragovci. Dobro jutro. Što kažu ovdašnji lovci iz Jagodinu. Mi se danas nalazimo u opštini Jagodina i čisto da vam kažemo šta danas radimo. Sami vidite po meni, došlo je vreme za zimsku jaknu, a s time počinju lagano i zimski lovovi. Naime, o čemu se radi? Pa danas smo u lovačkom udruženju Bunar, gde ćemo loviti srneću divljač, to jest srne koje su za selektivni odstrel, kako to već ide u ovo doba godine. I na poziv našeg drugara Srđana Radojevića mi smo došli ovde, imali smo već jednu lepu turu lova gostinskog što se njih tiče, a sad bi trebao naš, da kažem, već saradnik Momčilo, doktor Momčilo, da lovi srneću divljač. Naš lovočuvar nas čeka već u lovačkom udruženju, gde ćemo, ono, kako to i dolikuje, ispisati dozvole, napraviti kratak dogovor šta i kako. Možete. A imate vi šta? Dobro, pa vam se mirno. I vreme je da se krene polako, dok se sunce lagano propinjalo ka nebu tamo iza brda, naši lovci obavljaju posljednje pripreme i to u lovištu. Mislim da je bolje da idemo pišu. Okay. Jer veće prostranstvo i više šanse ovako na jednom mestu. I... Stojimo, da. Ja mogu da šetim, nije problem. Da vam poželim dobar pogled i dobrodošlicu u našem lovačkom udruženju. Sve je vrh 1955. I šta da vam kažem, dobar pogled. Hvala. Može da krenu. Iako vidljivost nije još dobra, mi znamo gde treba ići. Naš lovočuvar zna svaki pedalj terena na kome radi, gde se danas mi ujedno i nalazimo. Divljač koja tu boravi na ovim terenima je isto dobro poznata našem lovočuvaru. Momčilu je ovo prvi put da lovi srneću divljač na ovakvim terenima. Do sada je uglavnom lovio po vojvođanskim lovištima, a ovaj i onaj lov nemaju veze jedan sa drugim. Opažena srna ipak nije bila za odstrel. Još jedno grlo, ali bez sreće ovoga puta.
A sunce je odskočilo. Vidljivost je mnogo, mnogo bolja. Kakav prizor.
kolege lovci, došlo je vrijeme da malo rezimiramo današnju priču iz lova na srneću divljač ovdje iz sela Bunar. Sa mnom je naš kolega i drugar Dejan, koji je ujedno i lovočuvar ovdje. Da kažemo, desna ruka gospodina Petra Upravnika, koga ste imali prilike da upoznate ovdje. I njih dvojica drže kompletno ovo udruženje, što bi rekli alfa i omega kompletne priče. Deki, dobar dan i dobrodošao u našu emisiju pod broj 1. I hvala ti na današnjem prvo potrošenom vremenu. Vodio si našeg kolegu lovca danas u lov. Pa me interesuje prvo jedan mali kratak rezime današnjeg lova. Prilikom polaska dosta je obećavalo, ali imali smo jedno tri šanse koje nismo uspjeli da realizujemo. Veliki utjecaj imalo možda ova promjena vremena koju najavljuju za sutra. I tako da kretanje divljači je bilo slabo. Sem tih tri, da kažem, te tri šanse nismo imali više ni jednu. Divljači ima tragova, to se vidi, ali sreće nije bilo. Ja kažem, uvijek jako bitan faktor u lovu je sama lovačka sreća. Da, sreća nije bila naklonjena ovog jutra na našoj strani, ali popravit će se neki drugi put, nadam se. Biće prilike, mi smo već kod vas bili u gostima i poneli smo jako lepe utiske odavde. Evo, drugi put smo ovdje, ja kažem, gdje god budemo, mi nastavljamo saradnju sa ljudima, jer nama jeste cilj promocija lovstva i lova. Da ljudima koji nisu lovci malo prikažemo jasnu i pravu sliku šta sve mora da se radi i kako da se radi da bi se došlo do dobrih rezultata, svakako. Ajde malo da pričamo o vašem udruženju. Kako, šta, koliko imate lovaca, kako funkcionišete, čime se bavite? Naše udruženje nije veliko. 12.140 hektara površine. Brdskog je tipa. Ovo je nadmorske visine od 250 do 700 metara. Ispresecano potocima, šumama. Lovaca imamo, zavisno od godine, od 220 do 280, sad taj broj varira. Od tih lovaca veliki broj je počasnih članova, podmladak, sami znate da sve manje ljudi idu u lov. Da. I šta bi reći više? To je to. A kažete mi, divljači, čime, šta raspolažete? Ovo divljači visokog lova. Raspolažemo sa srndaćem, divljom svinjom. Ovo nisko, fazan, zec, predatori, šaka, lisica, lisica i u prolazu vuk. Bogato stvorište. Pa, od svega ima pomalo, ništa u preteranim količinama. Malo zec, sa njim je problem, kao što je i svuda u svim lovištima, ali ove godine vidimo da je dobar prirast i da to ide malo na bolje. E sad, da će Bog da to se bude kako treba. Da, nadamo se mi. Lovci se trude, ja vidim, iz svih lovišta ljudi zatvaraju i rade jaču prihranu i rade analizu, rade svašta nešto, ali i dalje ta stagnacija malo nekako stoji. Da, pa ima tu uticaj dosta i pesticida i predatora. Klimatske promjene su velike, veliki uticaj je i to, a i ljudski faktor. Naravno. Lovačko udruženje, osim članarina, od čega još živi? Pa živi od komercijalnog lova na srneću divljač. Lovimo srndaća, imamo u ponudi po desetak grla se odstreli, sad tu su osrednje trofejne strukture. Lovimo fazana. Isto u turističkom lovu fazana i zeca. Imamo zavidan broj prirodnog fazana, ali imamo i svoju volijeru od 10 ari. Tu čuvamo fazane po 800 komada. Ispustimo jedan deo po lovcu, po sekcijama, a 200-300 petlova, nešto koka, ostavimo za ispuštanje u komercijalni deo lovišta za turistički lov. Zanimljiva priča.
ovaj, možda čak i budemo gosti u jednom komercijalnom lovu na fazana. Drago nam je, da. Da, ne da bude su gostiju. Da, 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 ja vam to obećavam ovom prilikom, pošto mi smo već planirali svakako da malo promenimo terene, pošto mi lovimo često kod nas po Vojvodini, ali mi smo bili gosti ovde kod vas u vašem udruženju Lovačko sekcija Lozovik. Da. I te terene koje sam ja tamo video su po meni bogom dani za fazansku divljač. A verujem da je tako, mislim, sličan je jako teren i ovde baš iz sela Bunar, kad smo bili da lovimo srneću divljač letos, da. To sam zabeležio isto, jer pa to je da, meni zanimljivo. Pa da, ispresecanje vrzinama, parlozima, trskom i tako da, potasima, idealno mesto za fazansku divljač. Tako je. Šta da ti kažem, ne bi te više zadržavao. Hvala ti na svim informacijama koje dođite si nam dao. Dođite nam opet. I nadam drago se. Me što smo se upoznali. Da će biti još prilike, da. A vi, eto, kolege lovci, da znate gde možda lovite fazana u Šumadiji u komercijalnom lovu, pa slobodno javite u Lovačko udruženje Bunar. Možete se pozvati na nas, jer mi smo već sad prijatelji sa njima, pa do nekog novog druženja ja ti se još jednom zahvaljujem. Hvala i vama. E sad, kad smo stigli ovde u Jagodinu da pravimo priču u okolini Jagodine, mi smo sreli našeg jednog starog drugara i pasioniranog lovca, kome je prebivalište ovde u Jagodini, naš drugar Stanislav Vučković, inače svima poznatiji kao Sale. Tako je. Mi smo ovde da malo pričamo sa tobom o tvom lovačkom životu i o svemu što ti radiš, jer ono, generalno ja znam da si pasionirani lovac i veliki zaljubljenik u lov, pa da nam malo ispričaš istoriju tvog lovačkog života, kako je počelo, gde, šta, pa da upoznamo i naše gledalce, pošto ja volim da ljudi čuju neke lepe lovačke priče od samih lovaca. Pa ovako, moja, ja sam inače bio ribolovac. Tata je bio isto lovac i ja sam nekako u svojoj karijeri se bavio ribolovom i došao je trenutak kada je lov ušao u moj život. Valjda dovoljno, sa dovoljno godina i dođe vreme za tako nešto. Sazreo si. Tako je, dođe vreme za sve u životu. Inače, moji početci su vezani za Jagodinsko lovačko udruženje ispred čije smo fazanerije i posle nekog vremena sam prešao u lovačko udruženje Crni Vrh 1955 i tu se nastavlja moja lovačka karijera. Inače, živim u inostranstvu i moji dani, moji odmori, sve je vezano za lov. Inače, to je moj stil života. To nije samo lov da bi lov bio, jer inače lovom se ne bavim niti zbog mesa, bavim se zbog trofeja, zbog lepih uspomena i naravno druženje, kao i danas što smo imali, delić toga, naravno. Tako je. Eto, to bi... Kaži mi, ajde sad malo da pređemo, što se tiče divljači kao same divljači, oružja kao samog oružja. Da odemo malo u tu stranu. Šta preferiraš što se tiče oružja, šta preferiraš što se tiče lova u divljači, mada čim budeš rekao prvo, znaće se šta je ovo pa, drugo. Pa ovako, ja sam imao priliku prvo da isprobam sve što je, pošto živim inače u Austriji, imao sam priliku da prvo probam oružje koje ću da kupim pre samog lova, pa sam onda krenuo da se bavim lovom. Inače, vlasnik sam karabina Blazer, u jednom srnećem kalibru, 243 Winchester i nešto što je bilo za lov divljih svinja devu u kalibru 9.362. Moja ljubav i moja ogromna pasija u lovu je lov srndaće. Pogotovo lov srndaće u parenju, kada svi uživamo pirš, nešto što izdvaja. A moje onako specijalno zadovoljstvo, kako bi rekli, zadovoljstvo je kada nađemo posebnog nekog srndaća koji treba da se ostroli i kada treba da se zaista nadmudrujemo sa šumskim. Da kažemo, deformitet koji je već 7, 8, 9 godina u lovištu i treba ga navući, nadmudriti da se ulovi. Bukvalno, ali to je ono što se pamti. Odstreliti bilo šta je odstreliti bilo šta. Ja imam jednostavno takvu potrebu da napravim neki svoj plan u glavi i za tog plana šta sledi? Upornost i samoupornost, kao i velika doza sreće koja nam je potrebna za sve u životu, pogotovo u lovu. Tako je. Da bi došli do onog jednog jedinog trenutka koji mene. Ja kažem da je, što se mene tiče u ribolovu, prednost ribolova je upecanu ribu može da se vrati u lov.
kod mene, da se ja pitam kada bi sam daću mogao da skinem rogove, svaki bi bio živ, ali nažalost jedno i drugo je nemoguće. Ali dolazimo do tog priče da imperativ ipak nije odstrel. Za mene je svaki dan u lovu poseban, svaki dan je važan, svaki dan pazim od toga, od detalja kako će obučen da budem toga, do izbora, gde se ide, kako ide i ceo plan, do trofeja. Odlično. Ovo je jako zanimljiva priča i mogu ti reći jako lepa priča i nadam se da će neko da izvuče dobru pouku iz mog i tvog današnjeg razgovora svakako. Pouke ima da lov ne treba da bude opterećenje, iako meni je sve opterećenje do samog lova. To je onog trenutka kada uđem u lovište, ja sam probio svoju barijeru i nalazim se u svom svetu. To je neka opna gde je spoljni faktori, sunce, kiša, vetar, bilo kako loše prestaje onog trenutka kada uđem u lov. Jer bez obzira što danas vlada da je, pogotovo kakvu priču mi sada lovci imamo iza nas, od skorašnjih događaja pa nadalje, ipak treba predstaviti da lov nije ubijenje, lov nije mesarenje, lov je ipak, u svoje mogu da imam kažem, većina lovaca stil života u kome doći do tog odstrela, baš tog deformiteta, baš tog određenog srndaća, potreše se nenormalna količina vremena samo doći do šanse da vidimo grlo, a odstrel, bilo ga ili ne bilo. To je ono što sam ja pokušao da ispričam nekim svojim prijateljima, jel kroz redovnu moju priču, a pokušavam da objasnim i gledalcima koji nisu lovci kroz našu emisiju koliko to iziskuje vremena potrošenih sredstava, ličnih, potrošenih momenata koje si treba da provedeš sa porodicom, ti si proveo u lovištu. Znaš, i onda sve to na kraju, kad se skupi i kad se zaokupi, ali naravno da prvenstveno porodica kad ima razumevanje, onda je sve lako. Pa, kako kažem, za mene je lov nešto što nije ničim uslovljeno. Porodici je objašnjeno da je to trenutak za koji bukvalno ljudi poput nas dvojice žive. I sve je prilagođeno lovu. Ali doći do svega, do rezultata, to je i prehrana, to su i solišta, to je i selektivni odstrel, mnogo, mnogo, mnogo faktora da bismo došli do toga, da bismo imali užitak u jednom trenutku koji pravi razliku u svemu. Da sve sklopim. Tako je. A pošto smo i već sve sklopili kroz našu priču, ja mislim da je Sale ostavio dobar utisak na vas, a nadam se da je ovo samo početak našeg druženja i saradnje, da ćemo imati prilike da pratimo Saleta i negde u lovištu. A mi vas pozdravljamo sada odavde iz Jagodine i selimo se polako na neku novu i možda bolju, možda lošiju destinaciju, možda bolji, možda lošiji lov. To niko ne može da zna dok se sam taj lov i ne završi. A do tada i do neke nove avanture i do nekog novog druženja, do nekog novog lovišta, do nekih novih kolega i drugara lovaca, srdačan pozdrav iz Jagodine uz dobar pogled od mene i mog druga Saleta i ekipe emisije Lovački klub. Dobar pogled.